Добър дан и добре дошли на канал Словенска любов и данес наставляме да куваме и яко занимава ела, обича данес и оно из узбекской кухни и оно зовется плов. Не знам, вероятно в Србији нема тако, иначе пири, иначе яко слабо користица. Ја мислим само мало у неки прилог и мало-мало у чорбу и нигде више нисам видела то. Постоји два варианта припреме сиргарепе. Класично, она сецкајаца ножем у мале такви коцкице. Танки и дугачки. А има варианта кад рендаште све на рендалку. Ја волам боле на рендалку, иначе ми некако так досадно да сечам то све ножем и у суштини укус биче и тако лепи. Значи месо ставиме у шерпу, додаем уље и оно мора да пиржице. В принципе, яко брзо све то припремите, иначе буквально месо у шерпе кувається, лукац и шаргарепа посечкана, припремлена и садаємо на тигань и исто пиржимо. И то и то, чекамо месо, чекамо испиржене лукац и шаргарепу и наставляємо далі. Sve zajedno kada mi je lukac i šajgarepa svrženi i lepo onda mi to sve stavim zajedno. Za sad ovdje nema ni vode ništa, samo šta izašlo od mesa i ulje. Šta još treba je dla plova? Znači još suho grožđe treba je, koje morate malo u vruću vodu da stavite, ono malo sklonica to, neka pršina, neka prljavščina šta ima na njemu i bit će čisto i spremno. Znači ovdje ima sve što treba je za plov i pogotov taj začin koji zove se zira ili kumin. То све једно, обовезно мора бити у плову. И још треба је барбарис, не знам како по-српски барбарис, неки црвени, негде тупо кажем слику, можда ко зна како по-српски, ајде пишете. И обовезно још куркума, она даје тај мирис, таки јух, баш за плов биће лепа и златна боја додається и то и то. Sad malo, malo, dobar dan i dobrodošli. Gost s juga. Inače čeka da proba, jer inače uopće ne vole. I gdje sam stala? Negdje sam stala. Bum, bum, bum. To ajde, nastavljamo dalje, vidit ćemo sve. U procesu. Idealno sada sve, ono sve zajedno skuvalo se i sad možemo tu stavimo pirinač. Sad dodajem vodu da ona pokrije taj pirinač. Bacan je pirinač unutra, u meso, u šargarepu, u lukac. Ne treba je to sve da mešaš. Ono to sve samo mora kuvat se, mora tam nekako pržiti se i to je to. Uglavnom, bacili pirinač i malo zaboravili za kraju.
ja bih dodala ovaj začin. Sada nema smisla da dodajem taj začin, inače već taj miris skroz ulitučica, kako to kažu po našemu, ne znam kako po srpski. Čekajmo. Još sam pripremila grožđe, inače grožđe najbolje da uzmete bez koski unutra i kad jedete taj plov i ništa vas neće da smeta. Sada ja namjerno malo da promiješam to sve, inače ne trebalo bi, ali prosto da pokažem kako to sve izgleda. Evo, negdje tako. I ovaj vodi ne trebalo tamo da bude. A oni, Uzbeki, oni mogu staviti ne grožđe, a suvu kajsiju, to bit će još bolje. Šta sam zaboravila da kažem, klasična, kako to kažu, uzbecka ovaja plova, plov, ide sa, od mesa jagnjetini. Najbolje od jagnjetine. Oni to vole, obožavaju i klasično, klasično ide od jagnjetine. Ja kuvam od svinjetine sada, ali ima i varijanta, ma neka takva za zdravu hranu, od piletine još mogu da radim. I ona neće biti takva masna, manje ulja stavim, bolje, više vode stavim i bit će tako. За здраву храну, как это кажут. А он и правят то от ягнетины. Сейчас мало покажем, как выглядит тай зачин. Эво. Что има там свега. И я мыслим, вай количина бича доста, има там свашта. Эво. За для мириса и за для укуса. Супер. Су иде по вашему укусу. Koliko vam odgovara i kako vam sviđa. U svakom momentu možete da dodajem. Sad možemo još najglavnije da dodajem i zaboravimo. To je beli luk. Evo. Ja njega bacim i zatvaravam. E sad plov je gotov i izgleda ono to sve ovako. I sada bit će... Kako to по-русски кажется, или по-нашему, по-свакому, смертельный номер. Значит, я мурам то све да прибацим на танир. Значит, то радимо тако. Сада полако. Надам се, танир велики. Раз, два, три, четыре, пять. Епа се. Е, сад мора бити тако. Готово je. Tako izgleda uzbecki plov, ali ovdje je pirinač integralni, ništa loše od toga nemu ne stalo. Možete uzeti ljubo koji pirinač koji vam odgovara i to je to. E sad uživamo, da probamo to sve. Šta da kažem? Uglavnom, ovaj jelo je spremno, gotovo. Pa možemo da uživamo. Hoćeš da oceniš to sve? Mm-hmm. Na tišinu. Može. Ajde, ja tebi davaj. Da, poslužim, da? Ne. Ima tu meso. Najglavnije za tebe. Inače, Zvezda ne voli pirinač, ne znam kako ti to dobro jedeš. Ajde, meso tebi dam. Ajde, uzmi, izvoli. Sam ti jedi, sam ti jedi. Lepo miriš. Nema reći. Prijatno. Može da jedem? Može tako, da? Nema tako u Srbiji. Nema, stvarno nema. Mm. Može su?
Kako ti bi ovaj grožđe u takvom jelu? Može? U Srbiji isto tako nema začina. Ukusno. Ja bih malo stavila sva. Kao po meni. Ti nećeš. Inače, tu svega dosta. Još jedan put da kažem. Pirinač, crni luk, sagarepa, meso. I u principu to je to. Ništa više za ovaj jelo ne treba je. Ono, grožđe, suvo grožđe. Otprilike koliko ono to kuvalo se, oko 3 sata negdje tako. Malo, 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 da ono mekano biće meso. I na kraju ispada vrhunsko jelo. Može? Može. Kad napolje kiša, sve može. Kuljecu sa drvicom. Da to vezeš poslije jela. Meni ovaj kombinacija baš sviđa. Kad ima grožđe, ali možda tamo staviš kajsiju suvu. Oni tako rade. Uglavnom, zvezda nema reći. Uživam. Svako dobro vam želim. Čao, čao i doviđenja. Ostanite uz kanal i Slovenska ljubav i Huge Stuff. Pa napravim još nešto zanimljivo, interesantno sa nekoj čudnoj kuhinji. Ukrajinsko biće obavezno. Sljedeći put. Pa kao.